Morate malo vežbe. Ovdje na stolnjaku. Morate, Franki, morate. Operete, lepo ispravi se. Okej. Na sreće, Deđos. Sve ga potraži neko od vas. Bravo, super radite vežbe. Ovdje će da budu baš puno petata. Ovo je teška vežba. Franki, ispravi se lepo. Idi potraži džus. Ups, nema kućanici. Da vidi ovo je ceo. Džuse! Džuse, šta radiš to? Ja ništa, da idem ja! Sram te bilo! Ali... Tuži ću teko nastavici. Evo i volim te. Odakle ti ideja? Ipak se mi sviđa, htio sam samo da probam. Nećeš mi šta? Ne. Obećavaš? Da. Ide na kući, kraš škola danas. Vi ste brzo veće da ja idem ti kaznu kao ja. Koja ti kazna? Moram da čistim školski smrljivi WC. I da idem sa nastavnicom na veliki odmor i katastrofa. Ja da se družim sa velikim DJ-ima, a ne sa babama. Ćemo pečaš? Šta?